sam bio, radio sam, a nisam ništa, bre, majke mi ništa, znači ništa. Znači, on ne bre ništa. Jer nama uvek malo, malo nešto zakrmelo. Ne čuo se, bre, ja sam bila nastala se boli, zašto sam ubedla se. Da ti tu puku u glavu, čovječe, jedan. Znaš ti, ja zove. Cijela se puca. Zove malo pre.